Pozdrav svima, dobrodošli na Joška Kam. Danas vam pripremam specijalitet moje bake koje je nekad davno pravi po imenu čerš. Sastojaka je potrebno pileće belo meso, kuvano u slanoj vodi, soli, beli luk, vigete, svinjska mast i brašno. Belo meso odvajamo od kosti, što sitnije. Ono se kuva u slanoj vodi. Ovo je moja baka spremala, to je bio glavan specijalitet kada smo slavili slavu. U šerpici stavljam 2 kašike svinjske masti. Stavljam da se mast zagrije. Dodajem blizu sebe voda gdje se kuvala pileće grudi. Čekam da se mast zagrije. Mast treba biti dobro zagrijana. Dodajemo brašno. Ja obično po potrebi. Ako je malo jača vatra, stavljam sa strane. Pržimo brašno. Dovoljno je ovo. Vidjet ćemo kasnije, možemo da dodamo. Gledamo da nam ne budu grudvice. U to dodajemo ovu vodu gdje se kuvalo pileće grudi. Brašno počinje da se steže.
Dodajemo vode. Sve dok ne bude masa malo mekša. U ovom slučaju tvrđa. Ovdje treba dobro mešati. Počinje da opusta masta, ono je već gotovo. Na kraju dodajemo ove ostale sastojke. Još malo i već je gotovo. Evo ovako vidite sa strane je počelo da opusta mast. Sad dodajemo belo meso. Zatim beli luk, seckani beli luk. Beli luk odigra glavnu ulogu. Zatim dodajemo začinice. Još malo i gotovo je. Čerjuš je gotov, vidite kako je opustio masnoću. Masa ne smije da bude ni previše gusta, ni previše retka. Ovo se služi uz predjelo. Belo meso, brašno, luk i vruće se služi.
Ovo je nešto najlepše što znam da pravi. Najukusnije. Ovo me baka naučila. Ona je to non stop pravi. Ako vam se svidio moj video, bacite like i subscribe na moj kanal.